Ovo je velika investicija za selo Obrenovac. Ovaj most mnogo nam znači. Most je, ovde imamo još jedno selo koje je u sklopu naše mesne zajednice, selo Milojkovac. A ovaj most znači i za širu okolinu, jer to služi kao zaobilazni put. Ako slučajno dođe do neke nezgode ili u slučaju rata, postoji zaobilazni put preko Milojkovac i onda izlazi ovde, i za to je taj most od velike važnosti. A i još je značajniji zato što posle 25 godine ponovo su neke investicije u selo Obrenovac. Za ove godine mislim da je to i previše za selo Obrenovac, ali mi smo jako zahvalni opštini Pirot koja je eto izdvojila sredstva da nam rekonstruiše most i da nam asfaltira tu ulicu koja je, mislim, izuzetno značajna za nas, pošto je malo brdovito i kad padne kiša tu dolazi do voda, donosi mulj i stvara veliki problem i posle ne može da se ide, tako da se to će da se reši verovatno. Inače u selu ima oko 50 stalnih i žitelja, a u selo, ma selo je, to je, dolaze preko, ne samo i preko leta, nego svake nedelje dolaze tu, znači ima još 20 koji tu imaju kuće, ne žive tu, ali su, obrađuju poljoprivredno zemljište i za njih su to veliki značaj. A i samo da kažem još nešto, ovaj most je za nas mnogo značajan, jer će da se proširi. Do sad ni jedna, znači ne može da uđe vatrogasno vozilo, ne može da uđe hitna pomoć malo veća, i tu jedne godine se dogodila nesreća, nije moglo da uđe vatrogasno vozilo i došlo je do jednog našeg meštana i izgorela pojata.